Nova raketa kompanije SpaceX američkog milijardera Ilona Maska eksplodirala je juče tokom svog prvog probnog leta. Eksplozija se dogodila 4 minuta posle poletanja. A na drugoj strani, iznad Ukrajine, dogodio se misteriozni bljesak iznad Kijeva koji je izazvao brojne nedoumice. Šta je izazvalo bljesak? Da li je NASA-ina letelica ili nešto drugo? I šta se dogodilo sa Maskovim Starshipom? To su samo neka od pitanja za Branka Zvezdara Simonovića, popularizatora astronomije. On je moj gost, dobrodošli. I od spektakla do debakla. Je li tako može ovo Starshipova i da se opiše? U svakom slučaju može u jednom delu, ali ne treba sumnjati u to da će SpaceX zapravo iz ove greške, iz ovoga što se desilo, izaći samo jača i bolja. Tako da u svakom slučaju to je jedan program, jedna ideja u krajnjoj liniji koja ima jako veliku perspektivu i koja je već do sada pokazala niz revolucionarnih, da kažem, rešenja koja u krajnjoj liniji imaju perspektivu i u budućnosti. Tako da ja ne sumnjam da ovaj, da kažemo, ovo saplitanje sada, da će to biti neki veliki udarac i da će zaustaviti ono što na kraju krajeva iz grešaka se uči, a Musk ima taj komfort da može i na skupim greškama da uči, što neki drugi ne mogu da priušte, a u nekim drugim kontekstima greške su kobne ili u krajnjoj liniji mogu da zaustave sve. U ovom slučaju to nije slučaj. A, dobro. Je li znamo ili je li možemo da pretpostavljamo šta se desilo? Poletite i nakon 4 minuta, buf, eksplozija. Ja nisam u toku sa pojedinostima, nisam stigao sve da vidim jer sam juče bio zauzet, ali u svakom slučaju, bez obzira na to, treba imati u vidu šta god daje. Takvi sistemi su jako složeni i tu u suštini vrlo lako može da dođe do, da kažem, da nešto pođe naopako i da se to onda završi na ovaj način. Dakle, to nije jednostavna stvar, naprotiv, veoma je složena i u tom lancu, dakle, ta složenost u tom lancu dovoljno da se nešto prezubi, da ne pođe kako treba i da u krajnjoj liniji dođe do onda velikih, odnosno posljedica koje su katastrofalne ili koje dovedu do propasti svega. Dobro. Srećom prilikom eksplozije niko nije povređen i, kako kaže, ovo je bio drugi pokušaj lansiranja letelice u svemir. Prethodni je otkazan zbog zamrznutog ventila. Tako je. Taj sam uspeo pre neki dan da, odnosno iščekivao sam ga, gledao sam direktan prenos. Ovo je 4 sekunde pred lansiranja, kako je običaj. Oni su to obustavili na moju žalost. Ovaj nisam uspeo da ispratim zbog velikih obaveza koje sam imao, ali eto, nažalost, ta upornost se ovog, odnosno ovog puta nije otkriven na vreme neki propust, odnosno nije otkriveno šta bi moglo da dovede do problema i, nažalost, eto, to se... Ali u svakom slučaju radi se o jednom veoma ambicioznom i veoma velikom projektu. Njega, između ostalog, spominjamo i kad govorimo o misiji, odnosno o projektu Artemis, koji se odnosi na let na mesec, odnosno odlazak na mesec, i upravo će ova raketa, dakle, SpaceShip, biti okosnica tog programa. Dakle, on će biti jedan važan ili jedan od najvažnijih segmenta tog programa. Mimo toga, nezavisno od Artemis i bez toga, dakle, on je jedna, ovako da kažem, velika i važna stvar u SpaceX-ovom programu na koju ćemo svakako u budućnosti moći da govorit ćemo o njoj na ovaj ili način. Dakle, nešto što će biti u fokusu. Da, ali sad se vratim malo pre kad ste rekli za ovaj prvi pokušaj kad je zamrznut ventil. I rekli ste, pratili ste, pa su oni to prekinuli i odložili. To su ozbiljne stvari. To su milioni, milijarde u pitanju. Zar nije trenutak kada vi nešto lansirate da ste obavili 5 provera, da ste potpuno sigurni da je sve, kako otkrijete pred lansiranje da vam se zamrzao ment? E pa ima specifični slučajeve koje onda dođu upravo zato što recimo raketa ne dolazi na lansirnu rampu napunjena po prirodi stvari, pošto su u ovom slučaju on koristi tečni metan i kiso. Dakle, oni moraju da se pripreme u tečnom stanju, dakle da se snizi temperatura, da bi se napunila raketa neposredno ili dovoljno blizu lansiranja. Dakle, ona ne stoji natočena, kako bih rekao, sa gorivom, nego se gorivo sipa neposredno pred poletanje. E, u tim okolnostima onda dođe do... To je kao što smo imali sa SLS-om, svojedobno onaj problem sa curenjem vodonika, koji u ovom slučaju problematičan bio. To je nešto što možete tako reći da konstatujete kvar onda neposredno pošto se on desi, a to se dešava neposredno manje, više neposredno pred samo lansiranje. I tu je taj problematični deo, taj kritični deo faze punjenja rakete. U ovom slučaju se ispostavilo da je
da se to desilo neposredno pred na sreću, pa su ga na vreme, jer da nisu to uočili. I zato i postoji checklist, onaj koji se, kako bih rekao, čitav niz provera pred samo lansiranje koje moraju očitavanje i razna da se verifikuju, jasno, kako bi se dala dozvola za poletanje. I kada negde nešto zapne, ispostavi se da u tom algoritmu nije ne pokazuje očekivane rezultate, onda se obustavi. Naravno, to je mnogo jeftinije nego da dođe do, da se ispolji kvar i da dođe, na primjer, kao sad, do eksplozije, tako da dođe do uništenja. Ali bez obzira na to, to nije ni jeftino. Dakle, i samo punjenje rakete i pražnjenje i uopšte, dakle, taj rad sa gorivom nije jeftin. Ali kao što rekao, mislim da u ovom slučaju... Nije to onaj problem to, za kompaniju za Maska. Pa nećemo baš suza kanuti. Dobro, on je već najavio novo lansiranje. Da, pa ne sumnjam u to svakako. Dakle, to je jedan veliki kamen koji se odavno zakotrljao i tu nema... ne verujem da će se on tako lako zaustaviti pred i većim problemima od ovoga. Da. I evo, mi ste malo prepomenuli da je NASA odabrala svemirsku letelicu Starship za prevoz astronauta na mesec krajem 2020. i to je sve u okviru Artemisa 3. To je misija prva takva od završetka Apollo, ako se ne sećamo, od 72. godine. I hoće li dovoljno biti vremena tih dve godine da se sve ovo otkloni, usavrši, da ne dođemo ponovo pred lanciranje pa kažemo zamrzlo je ovo ili ono? Je li to dovoljno vremena da se ovakve stvari saniraju, da. Mislim da jeste. Svakako, tim pre što će Spaceship u ovom slučaju biti i, da kažemo, u jednom sasvim drugačijem obliku, neće biti ovakav kao što se sada koristi. Dakle, ovaj se koristi za višekratnu upotrebu i on ima i te avioničke elemente, dakle, zakrilca. U svakom slučaju, čitav niz stvari koje su neophodne, toplotne štiteve i tako dalje, koje su neophodni za njegov rad, za ono za što je predviđeno ovde na Zemlji ili na relaciji Zemlja-Vasiona-Zemlja. U slučaju Artemis 3 misije, on će ići ogoljen, dakle, ići će zapravo, jer neće imati potrebu da koristi sve te stvari, ni toplotne štiteve, ni avioniku, jer tamo nema atmosfere i slično, što će značajno olakšati samu letelicu i, između ostalog, dati više mogućnosti. Naravno, to sačitava jedna paralelna priča o tome kako će izgledati uopšte njeno slanje do tamo. Dakle, ona će, taj sistem će, pošto se izbaci u parking orbitu okolo Zemlje, bit će naknadno dopremano gorivo do njega, pa će odatle onda sa tim naknadnim gorivom ići prema... Ali to je sada da suviše ne pojednostim, da je jedno velike... Zaista, mislim, prosto živimo jedan onako, kako bih rekao, SF nam je... postao, sve nam više postaje realnost. Malo pa smo pričali o veštačkoj inteligenciji, sad ovim lansiranjima i svemu tome. Progres. Da. Pa, progres ili propast, vidjet ćemo. Uvek to ide jedno s drugim. Samo zavisnosti kako ga upotrebljavamo, a ja nešto nemam veru u čoveka, pa uvek sam oprezan. Dakle, progres i opreze su možda ključne reči. A šta najviše sumnjate kada to kažete? Pa spomenuli ste veštačku inteligenciju i tako. Dakle, to je pitanje upotrebe i zloupotrebe, a čovek je sklon i da zloupotrebljava stvari. Tako da, tu imamo, na primjer, jedna važna tema koja nam svima promiče. Na primjer, eto, jedna lepa stvar kao što je internet, deljenje informacije i tako dalje. Čovjek bi pomislio da sa jednim tako, sad neko da pričamo o internetu pre neki 30-40 godina, pomislio bi kako bi to doprinalo čovečanstvu i zaista bez sumnje to je tako. Ali, mislim, u isto vreme vi ćete čitati neke pseudonacionalističke teme tipa Srbi narod najstariji, onda čitava pseudoistorija, na primjer, eto, da spomenemo nešto što je vrlo živo na društvenim mrežama i u tom svetu, da kažemo, interneta. Dakle, neke potpune bezumice o tome da je zemlja ravna ploča, čitate. Dakle, na tekovini tehnologije i progresa sada dolaze oni koji zapravo su promovišu antinauku, pseudonauku i sl. Dakle, imamo i tu vrstu apsurda koji nema problem sa tim da postoji u nečemu što bi... Lako skliznemo u to, lepo ste rekli. Jako lako. E, dobro, ali evo sad, apropo ove letelice, BBC navodi ocene inženjera, a oni tvrde da je lansiranje, bez obzira na eksploziju, bilo uspešno, te da će pregledati prikupljene podatke tokom rada na sljedećem probnom lansiranju. BBC navodi da su stvari pošle naopako u trenutku kada je trebalo da dođe do odvajanja pojačivača, nakon čega je došlo do eksplozije.
Eto, i to je isto jedna korisna stvar. Dakle, u nečemu što je probni let, dakle, nešto što ima, da kažem, karakter ispitivanja, vidimo da je jedan deo tog programa uspešno, dakle, kako bih rekao, to je, ima ceo taj poduhvat, ima više segmenata koji se ispituju ili koji dolaze do, koji su pod lupom, koji se na kraju krajeva ispituju. I vidimo da je u svakom slučaju nije on bio propao u celosti, već je jedan deo zakazao, ali to ne znači da ono što je išlo, što se pokazalo kao dobro, treba sad zanemariti. Dakle, u tom pogledu ono što je bilo dobro je bilo dobro i to je dobro. I to je dobro. Aha, ono što nije valjalo, dobro, to će biti dobro drugi put. Tako je, tako je. Ne znam da li ste uspeli da ispratite. Ako niste, ne moramo se vezivati, možemo pretpostavku također neku da mi kažete. Na drugoj strani zemljine kugle, nekoliko sati ranije pojavio se misteriozni bljesak koji je obasjao nebo nad Kijevom. Izazvao je, naravno, kao i uvek, kako to biva, mnogo spekulacija. Zvaničnici u Kijevu su rekli da sumnjaju da je to NASA satelit koji je pao na Zemlju, ali iz Američke svemirske agencije kažu da je on još u orbiti. I šta mislite da se pojavilo na nebu iznad Ukrajine? To sam ispratio, ostalom to je u povodu toga sam i poznao. Jedna zanimljiva stvar, jedna mala digresija, upravo razgovarajući o tome, onako površno sam bacio pogled na pregled vesti. Prvo što su mi izašle je slična vest iz 2022. godine. Znači, od prošle godine također, eto, na nju smo već i zaboravili. Ja doduše nisam ni znao. Ali ko zna šta je tad bilo, dakle, neka pseudovest je tada. A u ovom slučaju što se ovoga događaja nad Kijevom, kada je o njemu reč, dakle, u pitanju jedan klasičan bolid. Dakle, po svemu sudeći, klasičan bolid. Dakle, evo ovako, u međuplanetarnom prostoru postoje, kreće se relativno veliki broj malih tela. Naravno, asteroidi su klasa od preko jednog metara ili više pa na gore, ali sve ovo što je manje, to su meteoroidi. Znači, meteoroid. Kada se takav jedno telo, bilo ono veličine zrna graška, bilo ono veličine par desetina centimetara ili pola metra, na primjer, sretne sa zemljom atmosferom, odnosno sudari sa zemljom, tako reći, on prolazi, takvo telo prolazi kroz zemljinu atmosferu i u interakciji sa njom dolazi do, uslovno ćemo reći, sagorevanja, u pitanju jedan složen proces koji se, ili posredan, koji se zove ablacija. Svejedno, dakle, ne dolazi, pogotovo kad je telo veće, ono se samo površinski, onaj udarni val zagreva se okolo samog tela, ono u suštini ostaje unutra hladno. To je ono što na nebu vidimo kao zvezdu padalicu, kako znamo u narodu, a to se zove meteor. I to je svetlosno-akustička pojava. Jer kad su veliki meteori u pitanju, mi naknadno možemo čuti potmulu grmljavinu koja dođe od toga. Ono, naravno, prosječana zvezda padalice se upali na nekih 120 km, dođe do manje više 80 km i onda pada vertikalno hladna dole do površine zemlje, osim ako nije potpuno sagorela, dakle, što najčešće biva, i onda padne u vidu fine meteorske prašine. Stotine, hiljade tona meteorske prašine dnevno padne na površinu zemlje. Ako je bila pak kompaktna, dakle, nije potpuno uništena u tom prolazu, ona će kao jedno manje telo pasti na površinu zemlje i onda se takav ostatak zove meteorit. Dakle, meteoroid u vazduhu, u vasioni, meteor je sama svetlosna manifestacija i meteorit kad se nađe na površini zemlje. E, u ovom slučaju imamo u vidu zvezdu padalicu koja je mnogo veća i sjajnija od uobičajene zvezde padalice, dakle, jedno relativno veće telo koje se onda zove bolid. Nećemo sad ulaziti u inače jednu pomalo klizavu klasifikaciju, ti stvari nije ni važna. I to nije tako retka pojava. Jedna zanimljiva stvar ako imamo vremena, dakle, recimo pre mnogo godina kad sam ja bio mlad, to je bilo beskrajno retko, uopšte bilo, tad nije bilo ni interneta ili je to bilo u polu i tako dalje. Uopšte, naći snimke bolida i slično, to je bilo beskrajno retko. Ja znam da sam ih imao nekoliko i da sam to, Bog zna kako, tome pridavao. Znači, recimo, u Americi i Kanadi su u policijskim automobilima postoje kamere i onda one ponekad uhvate tako. Umeđu vremenu, danas imamo kamere na sve strane, u automobilima i na zgradama i tako dalje. I danas, ja mislim da uopšte bolid više nije... Nema egzotike. Nema egzotike, nema, potpuno je to zamrlo. I u ovom slučaju, kada se ono isprati, onaj snimak, to je klasičan, da kažem, tako, potpis jednog lepog, velikog bolida, kakve je vidio
planirali i ranije? Naravno da i ovoga puta, kao i uvek, kad se ovakve stvari dešavaju, preplavljene su mreže u Ukrajini, čak i do toga da su vanzemaljci. Da, to je svuda, da li sad tamo možemo da razumemo okolnosti su takve, ali to je kad govorimo o pitanju upotrebe i zloupotrebe, to je jedna bizarna pojava na koju očigledno nemamo lek, a to je da ovakve teme po pravilu i vrlo namerno, da kažem tendencijozno i sa zlom namerom, dobijaju u pojedinim, u velikom broju onih pseudomedija ili tih nekih, ono, da kažem, ne znam kako bih i nazvao, dakle, dobijaju to namerno deformaciju samo da bi privlačile. I onda su i slike, kad vidite, kolorisane tako što imate grada, iznad njega stoje leteći tanj. I tako, mislim, prosto bizarno što s jedne strane... Šta li će nam tek sad veštačka inteligencija praviti od tih slika? E, pa, ostaje nam da se pitamo o tome. Kad nismo u stanju ni ovo da upravljamo s ovim čime vladamo sami, a kamoli kad bude došlo do toga da inteligencija, pod navodnicima, upravlja našom inteligencijom. Hvala vam.